Ali ona mene sluša. Ona mene sluša. Jel ja mogu da komuniciram s njom? I čao svima drugari, moje ime je Panuti, ko što vidite danas igramo Ark Survival Evolved. Mnogo se hajpamo za ovaj klip, jer došao je mnogo dobar update u Arku drugari. Znači previše dobar update u Arku je došao, kao što vidite sad imamo kosu, imamo bradu, imamo bukvalno sve. I da, imamo novi mehanizam, možemo da uradimo naočare gdje ćemo moći da pucamo bukvalno kao Superman i slično. Također, kao što vidite, nalazimo se na novom mjestu koje sam našao u prošlom epizodu. Da, drugari, znači kao što sam rekao, nalazimo se na novom mjestu. Dosta vas je rekao da je ovdje bio Jegi, znate vi već o kome pričam. Ali ja mislim da koliko sam gledao njegove epizode, ja mislim da to nije ovdje. Također, kod ostalih youtubera sam vidio, ali oni su svi bili na jedno drugo mjesto. Nije ni jedan bio vamo. Jer ja mislim da je to totalno drugačije ako oni su nešto updateovali. Jer ja znam da kad sam gledao njegove epizode, starije epizode, znači gledao sam, istraživao sam baš ono. Znači ovdje dole nije to bilo, ovo tu, vidite. Znači tu je kod njega sve, kako kažem, sve je to bilo kod njega pesak i sve to, ovo je baš ono strmno. Inače ovo tu ću da polovim jer baš mi ne ide, kao što možete vidite, da uradim jedan ovakvi vazdušni mostić, tako da uradit ću jedan običan mostić jer ovako mi se ne sviđa, a možda ga ostavim, ali čisto sumljam, parkour. Ali ne znam, čisto sumljam da ću ga ovako staviti, ipak želim da bude ljepše. Također, kao što vidite, tu imamo ovo Carnoa koje može da ide na veći level, ali čekajte, mi tu imamo i posao. Moramo da ubijemo dinoje. Evo, Carno će to da reši. Također, kao što možete vidjeti, znači da ćemo heal. Znači, ovi su tu isključok, znači ovo je Carno. Što ti radiš? A? Carno, hej! Znači, ovi su ovdje isključok, ovaj Carno i ovaj... kako se zove, i ovaj Sarko, jer oni, tače, dajte imena za njih ipak, ali ovi se ne uhvatio kao da smo ih temovali jer moramo ipak da snimimo epizodu, a gdje ćemo da ih temujemo. Tako oni su tu za početak da nam čuvaju bazu, kad budem imao slobodnog vremena, da ću početi da gradim bazu ovdje. Sad nisam imao previše slobodnog vremena, tako da nisam izgradio bazu i da, uključio sam gamu, to vidjeli ste. I kao što vidite, znači ovdje tu ću da uradim jednu kuću ili možda ću da uradim nešto bolje, odakle znam. Ali nije, sigurno nije ovdje on bio, tako da izvinite što sam tako pričao, ali nisam ništa pričao, ali ja se izvinjam samo Igiju što sam ga spomenuo u klipu, tako da, iako oni ne zna za moj kanal, ali eto ja samo da kažem da se izvinim, bude posle ovo ono. Tako da, kao što vidite, tu je, ja mislim da on nije tu bio, mislim da ima drugo mjesto u Arku, nisam previše istraživao. Tako da, i također tu gore imamo močvaru, tu sam temao ovog Sarkoa. Znači tu imamo jednu močvaru, nije ga močvara, nego... Tu vam je kao močvara, da vam kažem pravo. Znači nisam previše išao na tamo jer sam mislio da tu ima nešto opasno, a kao što vidite previše šuma. A jeste močvara, čuje se onaj zvuk. Znači ovo kao močvara. Nije baš močvara. Ali je kao močvara, tako da. Inače, sad ćemo da ostavimo tu bazu i idemo, znači, na drugo mjesto. I ja... Našli smo još jedno lepo mjesto. Ali da, vamo definitivno neću da živim, jer vjerovatno vi svi vidite već razlog. Kao što vidite, tu je već kao neki dio močvara, čuje se zvuk. Da, čuje se definitivno zvuk. I mnogo brzo je došao Marak, tako da eto, stavit ćemo gamu na četvorku. Čekajte, da li je to čopor? Da li je to čopor Raptora, iako to ne postoje, ali... Jeste, to je bio čopor. Tu su ovi gamulise, našli sam nešto. Mystery Box imamo tu! Sjećate kad sam radio onaj klip? Šta sam dobio? Aha, znači ovaj Dodikirus, kako ga mi zovemo, tako da dobili smo za njega, tako da close, dobro. Tako evo, tu moramo da uključimo sve to, ali za sada jedno dovoljno je. Šta sad imamo? A vremena da ti idemo na gore. Šta je to pestusa? Inače tu ima previše vodopada, drugari, kao što možete vidite, to mi se previše sviđa. Tako da mnogo dobro mjesto ovo, ali definitivno neću ja svugda gradim bazu, dovoljno mi je na jedno mjesto.
Sad idemo ka onom dropu tamo. Tu ja mislim da je Gigantosaurus. Ali ja ne znam šta radim. Kad trebam da temamo nova dinosaurusa, drugari. Znači ništa nismo dobili, ali malo se odmori ovaj ako ništa drugo. Tako sad idemo da nađemo ona nova dinosaurusa. Također malo kasnije ćemo da damo imena našim novim, znači dinosaurusima koje smo temovali u prošlom epizodu. Tako da, mislim ja sam igrao između i temova sam još dinosaurusa koje je cali raptora. Tako da, to ćemo posle kasnije. I također, znači ja mislim da ova brada nam nije potrebna, drugari. Mi nismo toliko stari, mislim, mi smo mladi. Tako da, inače ovo tu mi ne treba sve i sva što imam u inventoru, što sam gradio sve to. Koji sam level, 71. level, nisam nešto previše level upovao. Uglavnom, znate šta su dodali, znači dodali su ovcu, ja to najviše tražim. Ovcu tražim najviše. Ovca mi se najviše sviđa od svih novih dinosaurusa koji su dodali. Također i tu imamo neki vodopad. E, već ovdje je bio Iggy, drugari, već ovdje je bio Iggy. Znači, na ovoj mapi ima dosta... Nije ni ovdje. Mogu da se sjetim gdje je bio, htio sam da vam pokažem u ovoj epizodi, ali gubim vremena za džabo. Nije ni ovdje bio, znam to. Sigurno nije ni ovdje bio. To je bio jedan drugi vodopad, definitivno je bio drugi vodopad, nije ni ovaj. Ali nešto slično na ovo. Pomislio sam da je on ovdje bio, ali nije. Dobro, nema veze, znači neću više da tražim druge vodopade. 17. I ja osjećam da sam vidio još jednog. Ima ih 3 komada. I svi su repa boja. Fuck, moram ovo da tamujem. Ok, drugari, znači ja ovako ću da radim. Ja ću da ih tamujem, naći ću bazu. I posle vam se javljam, ne može tako? Ok, pojma nam što je sve dodato, znam da su dosta toga dodali. Tako da idem sada da temujem ja sve to. A kada budem temovao i naš, budem našao bazu, šta mi je čoveče za bagu sam. Da ću da vam se javim. Da, život je ponekad veoma, veoma čudno sam. Šta sam ja, šta je radim? Ne znam, dođem do njega i počnem da bežim. E, tu su zmije. Evo ga Jelenko. E, kako sad da zaobikolim ovu šumu bez oni da umru? Niko ne zna. Tu sam našao nešto. E, e, drugari, evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, evo ga. Čekajte, jel' to? Jel' to? Drugari, ona mene sluša. Ona mene sluša. Jel' ja mogu da komuniciram s njom? Vidi ovo dine u... Šta? Hej! Ona mene jeba... I ona mene čuje! Ovo nije humano, ovo ja ne mogu da verujem da je ovo. Hej! Znači digne uši! Čuje me! Kako pojma nemam! Ali ona digne uše! I počne da priča sa mnom kao... Pa ova igrica je najbolja. On mene definitivno čuje. Kladim se u šta hoćete. On mene definitivno čuje. Definitivno je igrica ova namjerno odradila. Vidite, digne uši taman kada ja pričam. A svi smo tu, šta ja radim? Šta ja radim? Pa ajmo bežimo. Ajde. Volim ovu igricu, znači uspio sam sve, temova sam ih, iako mi je trebalo sve jedno, jedan sad mi je trebalo za sve ove tu da dovedem. Ali drugari, šta ima veze, idemo sad da mi nađemo na brzinu ona ostala 3 dinosaurusa. Znam da serijal gubi smislu kada temujem sve i svašto u jednoj epizodi. E sad ćemo ove ostale da stavimo od T-rexove na ovu stranu, ali neću da radim sad cedule, neću da sad da dam imena na kraju ću. Znači, Bajsonik se smatra kao vodeni dino, tako da trebalo bi da se nalazi u vodu, mislim, vodeni dino trebalo bi u vodu da se nalazi, tako da ja ne znam, ja ću da ga tražim i u vodu i u kopnu. I ova mega pirana je odlučila se sunče danas, a? Šta je s tobom, bre? Ona je živa, bre. Ona je bila živa. Ona je lavno bila živa. Dobro, uzet ćemo malo raw fisha. Dobro, idemo sada, već ona je bila živa, tako da ja idem sad u vodu malo da gnjurim, drugari, pa ako nađem nešto, ono, javim se, mislim, ono. Okej, drugari, mislim da sam našao nešto, našao sam trajka i ovo kako se bio, ovo je počeo da beži previše brzo. Ova gama, joj, ova gama. Znači, ovo je podvodni dino, tako da ako se ne svesti u vodu, neću se žarim, tako da, neću se žarim, u vodu, vodu, šta sad? Mi je onako podvodni dino, tako da, definitivno ne umire, gdje mu je oksigen.
Dobro, nema oksigen. Znači ona jede bilo koje meso, nego jede meso od ribe. Okej, to ćemo zapamtiti, tako sad da ga čekamo. Inače, ovo me previše podsjeća aligatoru. Ne znam zašto. Facem izgleda tako. Inače, znači, verovatno se nalazi oko ovakve neke guste šume u vodu. Ponekad izađe na kopno ako ga neko spreči ili slično. Tako da da, sad onaj drugi dan, ne znam gdje bi mogao se nalazi. Znači on se uglavnom kamuflira. Uglavnom, znači kamuflira se. I bude, možda tu, evo može i ovo da bude tu. Ali kamuflira se u nešto. Tako da, i kada se dobrižite do njega, on poludi. Ja ću sad iskreno da potražim malo okolo, da vidim da li ima neki čudnovat kamen. I da, dok sam tu, što da ne. Što je ovo čudo? Purlovija. Aha. Purlovija. Šta li je to? Ili da čega možda se zakopa, pa da vidim. Okej, nema ničega od toga, idemo da ga ubijemo, ništa. Ništa od toga, novi dajno, nije. Jeste, nije. Drugare, znači ja u ovoj igrici tako radim dobre 360 noskopove. A šta sad jedeš? Pa temovali smo ga, pojma nemam da li je on ovo. Možda jeste, možda nije, ne znam da li je novi dajno, ali koga boli uvo, važno smo ga mi našli. Ali za ovog mi ne trebalo narkotike, ali ne znam za onog drugog da li mi treba. Inače ono što smo temovali nije ovca, nego to je, ne znam kako da se to prevede na vaš jezik. Tako da to nismo ovcu temovali, nego temovali smo nešto višak, tako da da. Inače da drugari, dosta vas mi je reklo, znači nije dosta, nego jedan lik mi je rekao da ja imam neko, možda neku slučajnost ili cheat. Uglavnom kao što vidite ja imam više cooked meatova u svoj inventori. I uglavnom kada pojedem neki, odmah mi se prebaci dole, znači bukvalno šta god da imam, odmah mi se prebaci dole u inventori, tako da da. To nije nikakav cheat. E, ovo je već, verovatno, ovca. Koliko sam čitao na internetu, dobro, tu nežnu facu, vidite. Aaaa, mnogo nežna faca. Mnogo lepa faca. Aaaa, ta faca, drugari, je najbolja faca na svetu. Ovis, idem da istražim na Wikipediju, drugari, šta jede. Znate, Wikipedija u današnje vreme prvo maže previše. Šeđeš, aj mi ti kaže da ne idem, moram da idem. Okej drugari, znači nisam Ark igrao dva dana, bio sam uradio malu pauzu, jer za onu ovcu mi je trebao cooking pot, pa ono sve je dobro što nisu mi umrli dinosaurusi, idem da proverim onog drugog ovce, tu sve, znači sve je tu. Inače, ako se pitate zašto sam tu ponovo posle nekoliko dana, zbog toga što sam trebao da kraftujem vegetable cake. Želim da te imam jer želim da vam pokažem šta sve i kako treba u ovaj Ark. Tako da, šta vam sve treba za ovu tortu, jeste, treba vam drugari cooking pot ili onaj neki drugi šporet, nema pojma kako zove, ali cooking pot uzmete i uzmete ove potrebne resurse. Evo vam tu sliku, znači uzmete sve to, to vam sve treba staviti, da stavite, trebate da, i posle trebate da kraftujete ovu tortu. Znači ova torta mnogo teško se kraftuje, znači mnogo teško sve da vidite, temao sam je izjenu. Ova torta, sad ćemo mi da pokušamo kad budemo gladni. Znači, ova torta, znači toliko daje toga, znači, ova ovca, mada, ova ovca ni ne vredi. Temovali su se. Inače, sad ću da vidim da li je ovo to. Jeste, ovo je to. Evo ga, tu se ovako sakrije, i kad neki čovjek ne radi ovo nadajno, za žal, tako kad neki čovjek dođe tu, i kada pokuša da prođe, ovo mu izađe ovako i samo počne ga napada. Znači skače, ne treba joj sedlo, da definitivno joj ne treba sedlo čim joj tako brzo jašemo. Tako da meni se nešto ne sviđa, ali jeste dobro što možemo da kraftimo makaze bukvalno kao u ostalim igricama i možemo da je uzmemo. Evo ga, to ovaj barionik, znači barionik se, care moj, dođe vamo, znači mnogo brz dajno, znači vidi ga, ja trčim, vidite ga koliko je brz. Znači on može da plivaju u vodi, znači ovo je bukvalno vodni dajno. I kao što vidite, meni se uopšte ne sviđa. Vidite ga kako je grd. Pa čak im počinje malo se, ono, ježim. Inače ovo mnogo mi se sviđa. I sami znate da ovo mnogo teško se temuje.
Ja znam da ovaj serijal gubi bukvalno sve kada temuje sve u jednoj epizodi, ali ovo jednostavno moram, vi sami znate koliko je teško ovaj dan da se temuje. Šta je ovo? Jao, pa mi nemamo onaj drugi bow. Pa ne možemo da ga temujemo u današnjoj epizodi. Definitivno ne možemo danas da ga temujemo. Ne mogu s ovima da pucam ispod vode. Da, definitivno, jedino... Da, definitivno. Jedino da idem po crossbow. Neko od vas me jednako šepati banuto temu i ga molim te, želimo da vidimo. Peto, temova ću ga, šta ću da radim? Ok, drugari, sada se kraftuje, znači boje sedlo. Tako da, nisam ga kraftovao, mislio sam da sam ga kraftovao, ali kraftovao sam za nešto drugo, tako da ovo je mnogo jeftino, treba vam samo hide, fiber i metal. Tako da sad ćete to vidjeti i sad ću vam pokažem sama se kraftije. Čovječe, šta se sad desilo? Jedan divo pomerio sve! Sve je pomerio jedan dilo, hajmo da kraftimo to sedlo, nemam pojma više ni šta pričam. Evo me nazad, da li sad mogu konačno, daj mi to sedlo i da ga temujem. Okej, drugari, temovao sam ga, ovo ima ulje u sebi, pojma nam zašto. Sedlo za njega, i da li je to to? Dobro, ima dobar napad. Ali ja sam ovo čudo video kako skače. Dobro, ovako možemo da stavimo da temamo T-Rex ili Gigantosaurus. Ali ja sam ovo čudo video kako skače. Evo ti još jelot. Nego video sam ga kako skače, video sam ga u klipovima da skače. Evo ga, eto ga, eto ga, eto ga, evo ga, evo ga, cijeli desni klik. Cijeli desni klik, to je to. To je to, mislim da već znate u kakvu životinju se radi reč. Znači priča reći kako god. Vidite ga drugari, znači stavi vi nožito na kraju kad ispadne. Znači mnogo dobro dano, nego treba mnogo vremena taj kibl. Evo ga dole desno, znači potrošio sam stav. Taj T-Rex kibl. To je čudo. To sve. Inače ni ne znam da li ću da dobro editam ovaj klip. Ali vidite ovo, gledajte sad, vidite sad. Vidite ovo, znači. Der je malo da ti ide bre. Nema šanse da mi mene u današnju epizodu. Nema šanse, znači treba mi on, e. Tako da, drugari, sad ću da ih slikam i da završim ovu epizodu. Izvinite stvarno što neću da dam u ovu epizodu imena za ostali dinosauruse, ali daću u sljedeću epizodu. Ova epizoda traje jedno 30 minuta, pola sata, možda i više. Pojma nemam. Tako da idem sad da uzmem onog Baranexa, idem da uzmem, mislim, idem da uzmem samo onu ovcu, ove druge vjerovatno ne mogu. Okej, drugari, ja ću ipak ovdje njih ostavim. Tu ću završim epizodu, jer ne mogu. Iskreno ne mogu, više igra mi se, jeste da mi se igra, ali 4 dana da igram za redom i isto da radim, baš i ne. Baš i ne želim. Tako da, idemo sad da ih slikamo, da završimo ovu epizodu. Također ima jedan dečko koji mi je rekao, a ne te imam sve i svašto u jednoj epizodi. Ali u ovoj epizodi sam morao sve, jer ovo je ipak mnogo bolji update. Vidio ovu facu, čovječ, ova faca me onako naterat, igram još. Dođi vamo i ti. I ti moraš da bude slika milionosaurusa. Ma, to stani ti ovdje. Gdje ovaj? Ja me umiramo nešto, pojma nemamo šta. Ajmo se vratimo kući da slikam još tog. I to je to. Sad taman je noć. Taman da ga slikam tako da još ovog tu. Tako da, drugari, ako ste živali u ovom klipu, ostavite like. A mi se vidimo u sljedećem. Alo tada. Ćao.